Nemam ja više vremena za zajebanciju. Nije bre meni do zajebancije. Dosta mi je svega. Dosta mi je nezasitih žena koje hoće da ih pozdravim u mom lajvu. Dosta mi je da mi viču da sam najlepši, da sam najbolji, da sam kao rosa ujutru. Dosta mi je da mi kukaju. Dosta mi je kad mi napišu u porukama da su, ne znam, da ih nešto boli. Dosta mi je svega toga. Ne mogu ja svakom da poželim sreću. Nisam ja, kako se kaže, dobar duh, mislim. Ne mogu. Psihički sam umoran od svega ovog. Nije lako biti youtuber. A ja se pojavim na videu, one počnu da kukaju. Kukaju, te i ja isto nisam dobro. Te ni ja nisam dobro. I onda ja moram da kažem, drž se, čuvaj se, srećan ti rođendan ili srećno slavlje. To nije moj posao, zato se plaća. Ako ti hoćeš da te ja pomenem pred mojih 20 i nešto hiljada pratelja, ti to moraš da platiš. Ti to moraš da platiš. Ništa nije džabe. Nisam ja našao ruke na putu. Nisam našao jezik na putu. Da ja u ovakvoj situaciji sad, kao stari kov, pozdravljam vas. Ja sam postao slavan. Nema veze, zahvaljujući jednoj baki, ali mislim, neću da se umaram. Moram da mrdam jezik polagano. Posle toga će da me zabole žvaje. Neću ja puno, ja hoću samo da moje prisustvo, kad upalim kameru, ne? I kad vam dam ovo malo muzike, koju ja izaberem, koju ja mogu da pustim, radi copyrighta, znači ne mogu svaku, vi morate da ste zadovoljne. Pa sad, iako su to stare pesme, iako su to kako se kaže, iako se to više ne sluša, vi morate mene da hvalite. I ne samo to. Neću da mi kukate u lajvu. Dosadne ste. Neću. Hoću da pišete samo legendo, najlepši si, najbolji si, najslađiji si i evo ti donacija. To hoću. Hoću kad upalim lajv da padaju evrići. Znači da padaju. Ne polako, nego brzo. Hoću da mi date sve. Hoću da pišete tako brzo da vas prsti zabole, da sam ja najbolji, najhumaniji, najslađiji, najlepši, da se molite za mene, pazi, ali ne kao fol, ne, nego da idete na sveta mesta, da kleknete, da se molite. Ne znam ja šta bi bez mene. Šta bi vi bez mene, mislim? Šta bi vi da nema mene? Ajde iskreno na koga bi se vi, stare koke, ložile da nema mene? Ajde, recite mi. Vi što čekate po ceo dan, na telefonu kad će da izađe da ja pravim live. I onda ste srećne kad se ja pojavim. Srećne ste. Mokre ste i dole i gore i svukuda nekuda. Hoću da navijate za mene. Hoću da napadate sve živo što je protiv mene. Hoću da pišete onoj Zori tamo iz Italije da nije u redu. Da je grdite non stop. Hoću da pravite milion nickname-ova. Hoću da me hvalite. Jer znate, ako me izgubite, jednom, ako vas pošaljem u Visibabe, više vam nema povratka. I ako se vi vratite pod lažnim nickname-ovima, onda ste vi nove za mene. Ja neću da vas cijenim kao ove stare. Hoću da se pretplate na moj kanal. Hoću da zarađujem. Hoću da imam nove zube, hoću da imam novo auto, hoću da zategnem, da uradim lifting na očima. Hoću svaki dan da mi kažete da sam najlepši. Hoću kad se nasmijem da kažete, joj vidi kako mu je osmeh lep, kako lepe zube ima, vodu možda mu piješ iz usta. I ako nemam, hoću da kažete da imam. Hoću da mi kažete da imam 90 kila, da sam još u punoj snazi.
Hoću da patite za mnom. Iako već patite, patite još više. Pati i ćuti, ćuti i pati. To hoću. Hoću da me pevate u vašim pesmama. Hoću da izmislite pesmu za mene. Hoću da vam budem himna. Hoću da mislite na mene kad idete u krevet. Kad se probudite. Prvo što vam dođe u misli, to hoću da budem ja. I odmah na telefon, čak i na moj stari video da stavite ti si najlepši. Hoću da se pravite da ste dobre. Da ste poštene. Da ste porodične. Hoću to da pišete. Hoću da se pravite domaćicama. Iako svi znaju da niste, ja hoću to da čujem. I nemoj slučajno nekada se usudi da mi nešto romantično napiše u live-u. Odmah ću da kažem da je YouTube velika zamka i da ste rastužili dve duše koje se vole, da se ispričavam onoj koju najviše moje srce voli. Iako svi znate da to nije istina. Hoću čak i ako se skinem god da vi kažete to nije tačno. Hoću kad se žalim, kad kukam, kad čamčem, da me podržavate u tome. Hoću da imam sve vaše, ali ne baš sve. Samo ono novčano što imate, a sve ostalo zadržite. Dajte nekom drugom, ja i onako ne mogu, ja sam oronuo. Ali hoću da me hvalite. Hoću da me ubedite da i sad sa 50 banki ja sam dobar, stari ko muškarca, da sam u punoj snazi, da imam najveće mišiće, da sam najopasniji, golih ruku, da ni međed ne smije da me priđe. To hoću od vas. Hoću da idete po drugim kanalima da grdite ove druge. Lanu, Zoru, Avengas, Kristinu, Ljilju, Janu. Hoću da vičite da sve one imaju od socijale, a nešto su radile. Hoću da me tešite, hoću da budete moje osveženje. Hoću kad me vidite da uzdahujete. Tako da uzdahujete. I sad da vidite, pa desi, jes ti vidla onog Žuću, jes vidla koliko je lijep, koliko je zgodan, kako je divan, kako bujnu žutu kosu ima, kako lepe zube ima, kako lepo lice ima, kako je zgodan frajer. Joj, što bih ja uradila za njega, ja bi preplivala 50 mora i prekoračila 50 gora, samo da nađem onu Zoru što ga grdi, da joj ja u 4 oka nešto kažem. Hoću da kažete tako. Hoću da postanem vaš mito. Da svaki dan se zahvaljujete zato što postojim, inače u visibabe idete. Ja to hoću. Ja to zahtevam. Ja to imam pravo da zahtevam. Hoću da kažete da sam human, iako snimam baku. Nema veze. Ali ja sam human. Ja nju humano snimam. Svaki put kad odem da je snimim, ja posto kažem ja sam human. Jer to je humano snimanje. Hoću da podržite moje frendove. Da. I njih. Dižite kanal i njima upisujte se tamo. Alo bre. Pa vi znate ko sam ja? Pa vidite kakav sam ja? Pa gde bi našli ovakvog čovjeka što svaki dan pokaže svoje bujno stado, pa se i žali zato što radi, pa zato što nema dron, pa izgradi tamo nekog ministra, Zoru, Kristinu, Ljilju, Lanu, Janu i tako dalje, vi da mi aplaudirate. Hoću da uđem u istoriju. Ja sam jedini. Hoću da sam vam zakletva. Nemoj sutra da kažete joj moj kunem ti se u žruću i da se udarate po prsima ovako da se čuje. Hoću da ne kupujete vama ništa.
Šta će vama šminka, šta će vama nove gaće, šta će vama nove cipele. Idite bose, idite bez gaća, idite bez šminke. Sve što imate šaljite mene, ja to hoću. Ja sam to zaslužio. Ali ja sam jedini. Ja sam najslađi. Ja sam najlepši. Ste me razumele? Sad kad sam vam sve objasnio, hoću da lajkujete, lajkuj! Ajde! Lajkuj, podrži, pridrži, doniraj.